u svakoj devetoj saobraćajnoj nezgodi učestvuje jedan dotočkaš, što znači možemo sa pravom reći da su vozači dotočkaša jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju i često ih nazivaju donatorima organa. Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa asocijacijom za bezbednost motociklista sprovodi treninge bezbedne vožnje, odnosno ovo je samo nastavak započetih aktivnosti. Mi smo u prethodnom periodu imali i obišli preko 30 lokalnih samouprava gde je prešlo preko 400 polaznika. Ono što nije dobro, to je što je po našim analizama i statistikama u 98% slučajeva bila takozvana samoobuka, što nije dovoljno da bili bezbedni učesnici saobraćaja. Takođe, agencija je prepoznala značaj ovog projekta iz razloga što menja vozačko iskustvo 3 do 5 godina. Za razliku od prethodnih godina, ove godine radimo posebno motocikliste, posebno mopediste, na što smo htjeli ukazati na važnost najranjivije kategorije učesnika, sobre to su mladi ljudi 20 do 24 godina.